sa mnom u studiju ovog jutra Aleksandra Aleksić ispred Privredne komore Srbije, regionalne Privredne komore Kruševac. Dobro jutro. Dobro jutro. Kruševačka komora ovu godinu počela je nekako radno, tradicionalno, ovaj taj božićni doručak, ali onda su se nizala dešavanja. Šta se to, eto, konkretno protekle nedelje dešavalo? Tako je, ovu godinu, kao i svake godine, uvek se trudimo da organizujemo veliki broj aktivnosti u skladu sa potrebama privrede. Samo ove nedelje naši privrednici, imali smo događaj da su naši privrednici posetili sajam poslastičarstva u Rimini, u Italiji, to je vodeći sajam u ovoj oblasti, tako da očekujemo da će naši privrednici, to je pre svega rane preduzetnici iz oblasti poslastičarstva, doneti neke nove trendove i u izradi kolača. Zatim, ove nedelje smo imali i sekciju tehničkih pregleda, a juče smo imali goste iz Ministarstva poljoprivrede koji su predstavili dostupne izvore finansiranja za oblast poljoprivrede. Pre svega, to je program konkurentne poljoprivrede, a gosti iz Svetske banke su predstavili, najavili su programe IPARD-a, to je program Evropske unije za podršku u sektoru poljoprivrede. Tako da, puno aktivnosti u našoj privrednoj komori. Tako započinjete i sledeću nedelju. Da, vrlo slično. Već sledeće nedelje organizujemo sastanak, šestu sednicu sekcije tekstilaca, to je proizvođača tekstilnih proizvoda Rasinskog okruga. U okviru ove sekcije održat će se i sednica grupacije tekstilnih proizvoda. Na sastanku će se razgovarati o aktuelnostima i izazovima u ovoj grani, ali imat ćemo i goste iz Razvojne agencije Srbije koji će predstaviti jedan novi javni poziv koji je raspisan krajem prošle godine, tačnije 28. decembra. I javni poziv je namenjen izvoznim kompanijama, to je jačanju domaćih kompanija u osvajanju novih tržišta. Za ovaj program država je opredelila 10 miliona dinara bespovratnih sredstava, a kompanije koje mogu da konkurišu, oni mogu da unapređuju svoje izvozne kapacitete u više segmenata. Jedan od takvih je ulistavanje u neke trgovinske lance, to je ulazak na neko ciljeno tržište, jedan ili više proizvoda ulistuju određeni trgovinski lanac u inostranstvu. Zatim mogu da rade izradu razvojnog strategije marketinga, razvojnog marketinga, zatim sertifikacije ukoliko određeno tržište traži određene standarde, mogu da se i aplicira za uvođenje određenih standarda ili sertifikaciju, resertifikaciju, kada pričamo o sistemu kvaliteta HACCP, ASAP i ISO za sektor poljoprivrede. Također, ono što je vrlo popularno kod naših privrednika je da koriste sredstva i za promovisanje za određene specijalizovane svetske sajmove, koji znamo da su sajmovi jako skupi. Tako da, također, država daje i za ovu podršku za kompanije, za nastupe na svetskim tržištima ili posete, ciljene posete određenim kompanijama. A takođe, ukoliko su potrebni veći proizvodni kapaciteti, može se kupiti i oprema, naravno ukoliko sve se to opravda. Što se tiče koja je količina bespovratnih sredstava, koja je iznos bespovratnih sredstava, kreće se od 40 do 60% bespovratnih sredstava u zavisnosti od programa, ali ne više od 3 miliona dinara, to je 2 miliona u zavisnosti od programa. Ovaj poziv je otvoren do 27. marta i svi zainteresovani privrednici mogu da preuzmu potrebnu dokumentaciju i da dobiju mnogo više informacije i na samom sajtu Razvojne agencije Srbije, ali isto tako mogu i nas da kontaktiraju kao i Agencija za regionalni razvoj. A kao što sam rekla, već sledeće nedelje, 1. februara, imat ćemo goste iz Razvojne agencije koje će mnogo detaljnije govoriti na ovu temu. Eto, znači brojni događaj. I ono što takođe predstoji jeste i sajam tekstila od 8. do 10. februara u Beogradu. Opet će privrednici iz Rasinskog okruga uzeti učešće. Tako je. U saradnji sa ambasadom Turske u Beogradu organizuje se Balkan Tekstil sajam i mi imamo odličnu saradnju sa ovom ambasadom kao i sa organizatorom sajma, tako da za naše privrednike smo obezbedili besplatnu posetu sajmu, organizovan prevoz i organizovana poseta. Svaka takva organizovana poseta donosi i benefite kada ljudi zajednički putuju, posebno što je ovo ista grana, pa mogu da razmene iskustvo. A na samom sajmu imaće
priliku da se upoznaju sa najnovijim tehnologijama, najnovijim mašinama u oblasti tekstilne industrije, ali isto tako i sa predivima tkaninama u ovoj oblasti, jer znamo da su Turci vodeći proizvođači tekstila i sada već možemo govoriti i o mašinama, da se upravo na ovom tržištu i u ovoj zemlji mogu pronaći jednu od najboljih mašina za sektor tekstila. Na koji način se privrednici mogu prijaviti za učešće na sajmu? Potrebno se jave samo regionalnoj privrednoj komori Kruševac. Broj mesta je ograničen. Mi imamo veliki broj već prijavljenih kompanija, ali isto tako, znači, postoji još mesta slobodnih. Takođe, mi godinama unazad imamo odličnu saradnju sa prvom politehničkom školom u Kruševcu, koja upravo školuje đake za sektor tekstilne industrije, tako da će i određen broj đaka poći da poseti ovaj sajam i da stekne određene iskustva i pre nego što, da kažem, krene sutradan i sa zaposlenjem u ovom sektoru. Šta će se to još dešavati u februaru mesecu? Imate li sad neki plan? Ono što svakako nas očekuje, to su posete kompanijama u sektorima i usluga i trgovine i industrije. Zatim organizovat ćemo i određene prezentacije. Očekuje nas i sastanak sa carinom na temu aktuelnih carinskih propisa. Zatim uvek otvorena pitanja za naše privrednike, to će biti već 20. februara. Tako da puno toga svakako u skladu sa potrebama privrede. Hvala na ovom gostovanju. Hvala i vama.